Nihad Alibegović peva Ti si zvijezda, a mi ćemo da pričamo sa zvijezdom Granda, sa nama u studiju Igor Gmitrović. Dobar dan, dobrodošao, Igore. Dobar dan, bolje vas našao. Drago mi da sam kod vas u studiju, eto, posle malo dužeg vremena. Drago i nama. Također. Dobrodošao i od mene. I šta ima novo kod tebe? Šta radiš? Pa ima svašta novo. Najvažnije je da će one dobre stvari da se tek dese i da, eto, spremam pesmu. To je tvoja prva autorska pesma, da. Moram da pomenem da sam ja autor muzike i teksta. Aranžman će raditi Vladan Stojković, tako da pesma se uveliko završila u studiju, uveliko se sve to priprema i ja se nadam da kroz mjesec dana će biti prvo pesma, pa nakon pesme, kada se sve to malo bude izreklamiralo, bit će i spot za istu pesmu, tako da eto. Kažeš prvenac, kako si došao na ideju, kako dođe do tog kreativnog zamajca? Šta se to dogodi u čoveku, pevaču, kada reši da napravi pesmu? Pa ja se muzikom iskreno bavim od malena, tako da od tad postoji neki talent i jednostavno, eto, kada vidim da mogu da uradim nešto... Dobro, ali do sada nisi radio, do sada si to možda amaterski, da, ili nisi mogao da se posvetiš. Nije me to tako, da kažem, zanimalo. Mislim, nije da me nije zanimalo, ja uvek kada sam bilo koju pesmu svoju radio, ja sam gledao da budem u toku i da znam šta se dešava i šta se radi, tako da uvek budem ja taj koji kaže kako i šta želim, što je prosto i logično. Ali eto, mislim da je došlo neko vreme i za autorske stvari, tako da sam otvorio svoj studio, imam svoj studio, radim sam, tako da eto, i tome sam se malo posvetio, koliko mi vreme dozvoljava, tako da eto, mislim da će biti sve kako treba i mislim da je pesma biće bržeg ritma, biće jedna komercijalna rumba, tako da se nadam da će se i publici dopasti, jer je to nešto što ja mislim da će lepo proći. Ok, ali kad kažeš došlo je vreme, mlad si momak, zanima me šta se to desilo u tvojoj glavi, u tvojom srcu, u tvojoj duši, da li si psihički sazreo za to došlo je vreme da ja stvaram nešto novo? Pa ovako, ja iskreno sam u muzici uplovio sa 16 godina. Sa 16 godina sam aktivno krenuo da pevam i sa 16 godina sam bio na nekom drugom talent show gde sam stigao kao najmlađi učesnik u Top 24 i od tada je već krenuo moj život da se menja. Nakon toga su došle Zvezde Granda i gde sam uspio da nakon trećeg puta, pošto nisam uspio iz prvog i mislim da je bolje bilo što nisam iz prvog ušao jer sam imao... Dobro, ali mnogi pevači koji za nas velika imena nisu prosto prošli. Naravno, imao sam i veću reklamu, a mislim da je to samo bilo pitanje vremena kada ću da sazrim kao osoba i kao neko ko može da iznese to. Pa naravno, kao da donesem na pravi način pesme i da moje pevanje bude zrelije u odnosu na moj početak. Tako da, eto, bio je to pravi moment da se odmija. Čini mi se bilo 18 ili 19 godina kada sam ušao u finale. Tako nešto, 3 godine sam već u Grandu. Ovo je treća, mislim počet će treća. Da, počet će. Tako da, eto. Tako da si sada zvaničan po svim zakonima, je li tako? Prvo si sa 18 uspeo zvezdama Granda, a sada imaš 21 po svim zakonima sveta, si punoletan muzičar. Sada imam 22, pardon, sad ću 23. Dobro, ali tu smo, došli smo do te brojke. Kaže mi neka tvoja iskustva za ove 3 godine, šta ti se promenilo u životu? Pa promenilo mi se svašta, iskreno. Mislim, ja sam generalno ostao normalan i prizeman, što mislim da je jako bitno u životu. Je li bilo teško da se ostane normalan i prizeman? Pa sve zavisi kakav ste čovek. Ali kad te skuca slava i postaneš odjedno... Pa mene to nije ponelo. Ja sam osetio to, ja ne mogu da kažem da nisam, svi smo mi to osetili. Nakon finala je to nevjerovatno dešavanje. O tome pričam. Da, i dan danas su slikanja aktivna, društvene mreže, pisanja i ostale sve. Gdje god se pojete, ljudi vas prepoznaju. Jednostavno, mislim da kada budete u najgledanijoj emisiji, teško je da neko neće da vas prepozna. Ali nosi se sa tim svim kako treba. I pre svega, ja želim da ostanem na zemlji i ne želim nikada da se menjam. Tako da, mislim da je to najvažnije. Pa to je negdje pitanje vaspitanja. Pa ja mislim da, pa jeste i toga, ali mislim da pre svega je pitanje čoveka. Kako čovek shvati život i šta želi od svog života. Tako da svi možemo da letimo. Svako ko je došao na ovo mesto može da poleti, ali ubrzo i da padne. To je možda poruka za sve ove mlade nadolazeće Zvezde Granda da upravo ne treba da lete. Upravo tako. Da ne bi brzo pali, nego neka idu nekom linijom. Može sve preko noći, nije da ne može preko noći, ali to što se desi preko noći je mač sa dve oštrice. Dobro, traži izdržljive ljude. Slava nije za svakoga, mi to da volimo tako da kažemo, da samo izdržljivi i oni koji su najbolji opstaju i ostaju. Upornost je jako važna, isto upornost i što se tiče i aktivnog i snimanja pesama. I kada smo kod pesama, generalno trenutno na tržištu je jako teška situacija što se tiče muzike, zato što su tu neki moderni pravci koji bukvalno, mogu slovno da kažem, da guše nekako pravu muziku i prave vrednosti muzike.
Mislim, ja ne pocenjam nikoga, ali to... Dobro, trendovi su takvi da se tako, nešto da. Zadrži, nešto opstane, prati se nešto što nam se servira bukvalno sa zapada, to nismo mi, tako da... Ali, generalno, stvari koje su kvalitetne će uvek opstati, bez obzira na sve šta god se dešavalo, tako da... Da, upravo tako. Mislim da će kvalitet kvalitetni uvek... Kvalitetni ljudi, naravno. Snimaju... Samo je pitanje vremena, ja uvek kažem za sebe, mislim, ja sam se puno puta i možda i razočarao u sve i zašto to nije ovako... Imam dobru pesmu, zašto to nije prošlo ovako? Možda nije pravi moment, jednostavno možda nije pravi moment za sve to i možda samo treba vremena i pitanje da se desi, da se slože sve kockice u životu jer ono, stvari se dešavaju kako su zapisane, tako da... Znaš kako, mnogi pevači koji su dugo na estradnoj sceni, pa kao što Ivana kaže, duboko su zagazili u to punoletstvo po svim činima, da, i zakonima, da. I prosto ne znaju šta da snime. Pitaju se, znam, tu se negde krećem, šta da snimaju? Jako je teško naći hit, ajde da i ne jurimo hit, pa, ali neku dobro kvalitetnu pesmu. I da bude drugačije, da se ne utopi u masu, jeste, da ne bude trend. I kada trend, se traži pesma, prvenstveno ja, kada bih krenuo od sebe, ja gledam pesmu da nekako doživim pesmu. Ako ne doživim pesmu, ne mogu da je snimim. Bez koliko god ona bila dobra, koliko god ne znam, iako meni i mom senzibilitetu. Ali mora da bude neki autobiografski moment. Da li je to kod tebe ključno? Da li je to neka rečenica, pa reč, ne, ali nešto, mislim da u mom slučaju bude... ja iskreno volim da osetim situaciju i da ne mora da znači da se meni to desi, ali da... Dobro, da osetim situaciju u senzibilitetu generalno pesme, okay. Da moram da vidim neku sliku te pesme i da stvorim taj doživljaj u sebi, da eto, na pravi način ispevam to i da bude to kako treba. Koliko tebi je strada pomogla da sazriš kao ličnost? Pa mnogo, iskreno. To je neverovatno mnogo. Ja mislim da sam dosta bio i nezvan. Strada te toliko olupa da ti nemaš drugu opciju nego da budeš čvrst karakter ako si zagazio u tu priču. Jeste. Pa dosta me sve to... Mislim, promenilo me na bolje. Vidio sam dosta loših stvari, vidio sam šta je dobro, šta je loše za mene, šta mogu, šta ne mogu, šta želim, šta ne želim. Tako da sam izabrao spori put da idem malo poštenijim načinom i da sačekam pravi moment. Šta znači to pošten način na estradi? Jel to postoji? Pa ne, ja sam dovoljno kad bih uzeti da pričam vama stvari kako se estradu. Dešavaju na estradi i šta se sve radi, mislim da ne bi bilo okej sa moje strane i mislim da se to generalno mene ne tiče. Ja bih iskreno da pričam samo o svom putu i o tim stvarima. Ne, kad si rekao stvarima. To pošteno, znaš, ja volim da čujem šta je pošteno, šta je nepošteno, možeš kao pojavu da opišeš. Pa, kada bih, mislim, pošteno i nepošteno. Razumijete, imate sad nešto što vi plasirate zato što, eto, se plasira zato što je neko taj ko je neko i onda se njemu plasiraju te stvari. Neko ko nema tu mogućnost da mu se tolika vrata odjednom otvore, mora da se čeka mirni put i da ide korak po korak. O tome se radi. O tome pričamo. Da. Dobro. Ja volim da pitam kad mi nije jasno do kraja da se... Naravno, negde je upozvima jasno, opet smo rekli, to jest rekao si upakovano, da. Ali opet jasno našoj publici. Jedno pitanje, približava se Nova godina, da li imaš zakazane nastupe? Imam zakazane nastupe. Iskreno, za Novu godinu još uvek ne znam, mislim, znam ja otprilike gde će šta biti, ali ne znam tačan naziv i šta da bih sada nešto rekao. Znam da sam prvog diskoteka Atrium Kladovo, pre toga bih trebao da imam koncert. Da li je to modna revija ili ne znam još uvijek šta je, da li sa Genonom ili sa Lexington Band imat ćemo jedan koncert, da li povodom modne revije ili ne znam već još uvijek. Mislim da je to Hotel Jezera na Borskom jezeru, ne znam tačno koji datum, ali tamo eto. Tamo se često organizuju modne manifestacije, tako da nije isključeno. Eto, bila je vaša koleginica voditeljka Dejana iz OBN-a, tako da sam pevao eto, njenoj ekipi iz OBN-a, tako da sam njima pevao neku proslavu skoro i bilo mi je baš drago i zadovoljstvo da sam bio ja tamo da ih uveselim i tako. Ništa, ostaje da se dogovorimo upravo sada ovde, da ćeš nam doći sa novim pesmama, vrlo uskoro. Hoću. Evo, pesma se bukvalno radi, znači radi se već dve nedelje u studiju, radim sa muzikom, znači ništa ne radim virtualno, radi se live instrumenti, uživo bubanj, uživo gitara, uživo sve i onda sad se odvoju dani da dođe gitarista, dođe bubnjar, dođe svako, da, upravo to i da se to sve lepo smiksa, da se upakuje, tako da... Ode ti nama u kompozitor. Pa zašto da ne? Mislim, ja uvek kažem zašto da ne, ali mada ću se fokusirati iskreno prvenstveno na sebe, da sebi radim pesme, pa ako to bude nešto bilo i dalje uzelo maha, zašto ne bi radio i drugim? Ali mislim da je sad moment da sebi odradim. Fokusiraj se na sebe, da. Pa onda... Prvenstveno bih kad se pročuje ti polako, staviš cenovnik, pa staviš jedna rumba, puta dva, pa sa popustom. Ali ima vremena za to. Na količinu. Najvažnije je da pesma lepo prođe, da ne mora da bude hit, bitno je da bude slušano, da ljudi to prihvate na najbolji mogući dobro, način. Dobro, i za hit treba vremena, svi znamo naravno, da treba vremena. Treba kao i vremena ja i treba i jednostavno treba neki moment da se ubode. Tako da... Mi ti želimo da taj moment dođe što pre i da nam dođeš sa pesmom koja pretenduje da bude hit. Može hvala tako? Vam. Može, naravno. Upravo tako, a do tada slušamo tvoju numeru Anđele. Hvala ti, Igor. Može, hvala vama.
da bila si do sad, ko da pored svih, svih sam samo čekao na tebe. Baby, dobro znaš, srce ti kaže da si stvorena za mene. Daj, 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 srce pusti da luduje, ma zašto ne bi smela. Daj, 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 ne gasi vatru u grudima, uradi sve što bi htela. Kad padne mrak, ti budi tu, tu, s druge strane kreveta. To tvoje telo mutiju, budi moja nevolja. Anđele, doma noće pasti, a im nestaće savest. Predugo plamen gasiš, znaj ovde pašće maske. Anđele, iz mene uzmi ono najgore. Najbolja meri budi anđele, ovde te ljubav nosi hajdanje. Isto se zakuni. Bila si do sad, takvu kao ti nisu videli gradovi. Baby, dobro znaš, da srce staje, staje kada pored mene si. Daj, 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 srce pusti da luduje, ma zašto ne bi smela. Daj, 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 ne gasi vatru u grudima, uradi sve što bi htela. Kad padne mrak, ti budi tu, tu, s druge strane kreveta. To tvoje telo mutiju, budi moja nevolja. Nestaće savest, pred ovo plamen gasiš. Znaj ovde pašće maske, anđele. Iz mene uzmi ono najgore. Najbolja meni budi anđele. Ovde te ljubav nosi kajanje. Isto se zakuni. Anđele, iz mene uzmi ono najgore.